Zdravo momci, odakle vi? Jelenac. Jelenci Babatovo, Elemir. MK Babatovo. Ćao. Dobišao, brate! Evo ti ovo za oštrenje. Treba neko pomoć. Pa ništa, pa sam ovo gdeo, pre sat vremena. Ovo je strana, sir nebo, snega bude, ja prispječu sam. Evo svi muzičari od sinoć za uručkuju satu. Šta kažete za organizatore? Sve pohvale. Što se mene tiče, sve pohvale. Znači, doručak je spremio za sve, ne samo za muzičari. Nemam reći, zahvaljujemo se na gostoprimstvu. A Milo šta kaže? Isto što je lik, sve je u redu. Punio sam. Da, nisam dao nikad. Prvi put pred kamerom. Ovaj, vidim i riblja čorba. Samo šta reći? Samo da je malo, stanija. To je jedina zamjerka, da je malo stanija to. Malo samo. Pivo više ide, Pa možda i to s namerom im reći. Verovatno. Znači, sendviči, riblja čorba, vidim peciva razno. Sve. Evo ga još jedan muzičar. U krupnom planu. Sandvič. Nije, slatko. Sa kremom. Sa kremom. Znači poslati se. Organizator svaka čast. Nikad će poslati. Čekamo. U 12 sati trebalo bi da stignu ovi, znači Babatovo i Django i ovo, se čekamo njih da vidimo za to vreme da spremimo. Čorba će biti verovatno još uvijek vruća, njima doručak. Dolazu nam u jedan sat Orlovi. Uzet ćemo gumu. Jedno bajke tu. I posle toga mali odmor, ruča se i posle idemo defile. Posle defileja, dodala zahvalnica, spoštujemo ljude ovi koji su nam pomogli stvarno, koji su trčali i posle počinimo se sa svirkom. Sad je zapamtio. Sad mi juče me pitao isto za kobaje. Ima kobaje tu, nije problem, može se izvršiti. Ako hvala, neko neće da jede čorbu i peciva, nije problem sa opetom na rutini i to je. Mance, kaži mi, vratice. Daj, ja sam donao piće, ako treba još nešto. Ja sam tu, idem da donesem ovaj kupus. Ima evo tu kupus, ima za trežnje i ima tamo ovaj raso za ove koji su... Dobro, Andrej, da donese kupus ovaj svež za salatu, čime se jede, kako? Sad se sprema, majstore. Fasulj. Dobro jutro!
To nemoj. Kako ide? Fantastično. Završni radovi su u toku. Je li ima neka tajna u spremanju kupusa salata? Ima. Koja? Pazi da ne ostaneš bez parastiv. Bravo. Evo ga naš majstor, kuvar, glavni, da vidimo dok li je stigo. I kiša počela. Tu je. Evo, ne može nam kiša ništa. Opa, vidi, butkica, opa. Bići. Nadamo se. Bići dobar posao. Jel ti je ovo pomoćnica? Tu sam. Pomažem šta treba. Šta treba, treba. Da vidimo šta rade gosti ovi noćašnji ovde da uručkuju. Puša se ritam i bluz. Evo jedna domaćica ovde. Da ne kažemo domaćin. Možda skupo. Druži. Pa da ga nekad jedem baš. Pa kaži nas. Kaži nešto za BBC. Aj kad jedem, onda ću ti kaži. Učuću, to je maći da probaj ovaj. Evo ga Mika, kuži goste ovde. Evo me. Kako ide? Strahota dobro. A te će da krene. Opa, vidi ovo, sad je dobro. Ajde, ovo je malo krovača. Znaš ono? Da. Ne, sad idem obrac. Da si to ti dobro? Ovo u kese. Da. Čekaj. Opa, živeli. Živeli. Pozdrav za Požarevac. Da vidimo tu Malinićku šta kaže. Kad man sam hteo pitam odakle dolaziš, ovo sve govori. Za utiske ću te pitati posle podne ili večeras. Bože drogi. Četiri žaka. Dobar dan. Mance, ostani tu, gde si pošao? Šta znači komanda kad ga žena zovne do ovta? To je čudo. Pozdravljam sve bajkere. Došli smo kod Manceta da uveličamo njemu ovaj skup. Stiški orlovi nisu mu pomogli u gradnji, u zidanju, u čišćenju. Mi se izvinjavamo zbog toga. Mi će da ga pomognemo finansijski. Znači, ja ću sada Mancetu da dam 400 ili 40.000 dinara koje su Stiški Orlovi Mailovac skupili kao pomoć našem bajkeru i drugaru Mancetu. Ovo smo skupili za našeg prijatelja. Ej, hvala ne samo Orlovima, hvala svima koji su mi pomogli i oni koji su tu bili uz mene. Ja ne znam. Ajde ljudi, idemo da se vozimo ovdje. Ajmo za Mancica! Ajmo! MK Crni Laufer Beograd, 200 evra za Mancica. Hvala vam braćo, ali smisla je ovoga da se družimo, se vozimo, ajde lepo, palite motore, idemo defilejem. Kiša u pičku, umanj. Posle opet one počne puteve, ne
negde pošto neko izlazi sa, sa traktorima, da, da ih upozoriš da ne izađu. Da ne obore. Prečički Drakulji i ove godine napravili su jednu manifestaciju, nažalost, meni baš nekako neprijatna, zato što se desilo baš ono kad sam imao požar, ljudi se odazvali, opet nas nije poslužilo vreme, šta vam kažem, vidite da je kišovito, ima tu ljudi, hvala im što su došli. A video sam na ulazu evidenciju, koliko je pristiglo predstavnika klubova, to je sad, iz koliko klubova je došlo ovde? Ja ne znam, ima nekih 20-ak klubova, predstavnika klubova, ali već imamo najavi ljude iz Sombora koji putuju, imamo Zrenjanin koji dolazi, očekujemo ove iz Moldavije, Moldavije, oni trebalo, imaju putovanje, pa trebalo bi dođu kod nas, ali zavisi sve iz Bugarske. Kako je vreme, kako je kišno, da li će stići sada ili ujutru. A iz kojih drugih mesta odavde iz Srbije su došli? Imamo Zrenjanin, imamo Novi Sad, imam Temerin, sad ljude da ne preskočim, znači... Dobro, iz okolnih gradova, Požarevac, Gradište, Golubac. Da, ali imamo tu, evo, došli su nam EMC. Ove Čikanosi, onih ima ih svuda, očekujemo i ove... Banditosi, da, ali očekujemo i da nam dođu i MC Srbi. Isto su i oni najavili dolazak. Tokom današnjeg snimanja ovde video sam razne specijalitete, šta se spremalo juče, danas? Ej, pa mi smo počeli od utorka, zvanično od kad smo došli ovde, bilo je... pohovan mozak, pa nam je bilo ovamo i neka crevca, juče su bile kobasice i riblja čorba, danas je bio bajkerski pas, bio je doručak zapravo kupus i rasol, a sada i kobaje, a pored peciva, a danas je bio bajkerski pasulj, večera je gulaš od divljači, sutra koji polaze kući jedna topla supica i kobasice. Pa bilo je do Ravske tvrđave, mi to držimo godinama, kao neki naš mali defile i svratili smo do Kličevca. Evo ovde smo, vraćamo se, počinju bajkerske igre, imaćemo navlačenje konopca, mislim da niko nema sad jače od Drakulja. Ostalo je Iverica, pada kiša. Piši pobedili.
prvo mesto ti, a posle ovo se urigiri. Znači, prase odmah daje ovamo i kolondes pivo. Prase bolji prase i šest gajbi pivo. Može i jare. Šta je obeležili još današnji dan, nešto u vezi košarkaša? Da, juče je bio praznik za sve, mislim, u Srbiji. Pretpostavljam da se sinoć navijeli ovde svi. Pa da, bilo je tu, ljudi su dolazili od kuće, javljali rezultat, svi smo bili ponosni. Da vam kažem, vodili smo, bili smo ubeđeni da ćemo pobediti, ali posle se nešto iskomplikovali pa smo strepili. Baš je bio jedan muk. Čak ni muzika nije svirala, kad smo pobedili, onda je to već uopšte bilo narodno veselje. Evo, ja bih na tren prekinuo ovaj razgovor sa tobom, da emitujemo jednu poruku i podršku našim košarkašima. E, uvek smo tu, Srbi, Orlovi, brate, šta kažem, nadamo se da će sutra biti ponovo prvacije. Evo, ide prilog. Srbija! Kasnije nam počinje sa programom, znači jedna mlada perspektivna grupa, ne znam da li je neko zna ovde, ali nama se dopala juče, danas spremili su još bolji program, Bob Rock iz Velike Plane, stvarno su momci osvirali svoj deo programa, u stvari čak i Fuzaster, svi su bili sinoć jako dobri. Kasnije, za današnji program, posle Bob Rocka nastupa Statik, znaju svi kako Statik svira. Statik iz Kostolca, da, da. Oni znaju, znamo svi kako svira. To je zabavni program, pa onda jedan odmor, spavanje i sutra svi na put. Naši kuvari će spremiti jednu toplu supicu. Iznenađenje, do sad to nije bilo na bajskupovima, ali smatramo kad ljudi malo popiju i ospavaju da bi im jedna dobra supica bila jako dobra, pa posle jedne kobaje dobre, one domaće, srpske. Evo bi još da pitam, pošto je i sam naziv ovog, da kažem, motoskupa ima kao humanitarni karakter, da. I to su tvoji članovi klubova, članovi kluba izdejstvovali da se to tako zove i da deo, znači pomoći dobrovoljne na ulazu ide, znači, za tvoje potrebe domaćinstva usled štete od požara, ali sam video da deo ide i za školu. Da, ja sam u ovoj školi odrasao, ovo je moje detinjstvo, a svi znaju da im ima potrebna pomoć i razgovarali smo sa učiteljicom i sa lokalnom samoupravom, oni nažalost nemaju novca, pa mi ćemo jedan deo novca od moje, pošto je ovo humanitarno kao za mene, ali ja sam odlučio, mene je stvarno stid. Do sad sam uvijek bio u prilici da nekom pomažem, a ovo je prvi put da se neko meni odazvao da mi je pomogao i meni je stid da osjećam potrebu da deo novca ode i osnovnoj školi Božena Dimitrijević Kozica iz Bradarca i studeno odelenje Rečica, da im se napravi ta vrata. Nadam se, ako budemo imali sva sredstva, mi ćemo platiti sve, ako ne, nadamo da ćemo imati razumevanje lokalna samouprava ili, ne znam, opština Požarec. Hteo bi da se zahvalim u moje ime i ime moje porodice na pomoći koje su se izdvojili, znači sredstva Motoklub Stiški Orlovi, koji su mi dali oko 40.000 dinara, isto Heroj Kobilje. Oni su izdvojili 30.000 dinara, zatim Crni Laufer Beograd, koji su 20.000 dinara, i onda imam pojedinačno Zoran Krstić, koji bih ja hteo da stvarno izdvojim, dečko svoje skromne plate, znamo kakva nam je plata na železnici, izdvojio 100 evra. Hteo bi da svim prijateljima koji su i sa malim, njihovo malo meni znači mnogo, hteo bi da zahvalim isto i pekari Pomoralje ovde iz Požarevca, koja se odazvala, dala nam je hleba i ovo što nam treba da bi održali ovo,
jer stvarno bez tih donatora i nekih pojedinaca mi ne bi mogli da održimo. Motoklub Rešički Drakulji je jako mali, sa malim fondom novca, tako i ovo što se dešava je za nas veliko. Otku znam, za svaki slučaj. Evo, to su ti momci tamo koji sufliraju i njih malo slikaj da ne kažu su zapostavljeni. Ćao mama, ćao tata! Ja sam kod bacata i dobro sam. Ništa, ja bih ti se zahvalio, ali popričati sa gostima. Oni će najbolje da sumiraju utiske. Kako su se proveli i šta ima ovdje? Hvala i vidimo se nekom drugom prilikom. Nadam se u boljoj atmosferi i svetlu, što kaže da ne treba nikom pomoć, nego da eto da se družimo. Da se družimo. Hvala vama. Evo su ovdje Moto klub Herojs iz Kobilja. Ja bih evo što kaže uvek predsjednik je taj koji te uvek izabereš. Ima šta nego ti? Plaćim se da govoriš. Evo, razgovarao sam sa Mancetom. Mene zanima da vi mene kažete da ima jeftina kavurma, čvarci, to mene brine jutro. A ima u Kobilje, besplatno, čvarci, duvan. Na motoskupu kod vas. Dobro, malo šale, evo, Manci spomenuo i tvoj motoklub, čiji si ti, dobro, mislim, ne tvoj, nego kao predsjednik njihov. Spomenuo je da ste pomogli Mancetu na saniranju štete. Eto, on se zahvalio, ja sigurno se zahvaljujem kao i svi. E sad, reci mi, tvoji utisci danas ovdje kakvi su? Dobri. Mislim, jesi crnoci mi? Odlični. Dobro je. Dobro je ovo Manci spremio. Uvijek, kao i uvijek. A to za pomoć jeste, bilo je. Išli smo, pomogli smo, kao i uvijek. Uvijek ćemo i pomoći. Ali ne daj Bože više u ovakvim situacijama. A nije isto, moja žena nije. Da se nalazimo i družimo. Da. Možemo da pomognemo da idemo neko jagnje, a da pomognemo neki požar. Da povod bude neki drugi. Rođenje, neko svadba i tako. Bilo šta lepo. Koja ruka? Evo ga i tu ovaj najviše ovaj što ga lami. Da vidimo šta će on da kaže. Šta ću ja da kažem? Ništa pametno 100%. Tako da možeš slobodno pređeš na sve ostalo. Ajde ti meni, prijatelju, kako možda se kaže na rumunski ili na vlaški plitka voda? Je, znaš ti kako se kaže dolaziš jeban iz krajina? Jebeš ti to. Ajde ti meni, kako se kaže 9 jaja u 9 lončića? Pa iz koje? Ne kažeš dolaziš, nego vino jebano iz krajina. Ja znam nešto. Kako dolaziš? Pozdravim prve vino jebano iz krajina. Jebeno vino iz krajina. Ajde, ljudi, živjeli! Živjeli! Utuće kod nas u Banatu. Ajde, Kako kažu ovaj ledeni izazova? E, to ti dobro. Ima sad još gori neki, krvavi. Evo sipaj ovaj Šuki među nama. Evo da kažem, ovdje imamo jednog predstavljajućeg ovog organa u masu. On bi on bi se sa time olivao vodom kao VIP ovdje. Zašto bre? Ajde sipaj mu kofu na glavu. Zato što je Bavore, svi ti koji se polive vode su dali po 100 evra. Ali to košta. Mi bi pomogli onim ljudima koji su stvarno bolesti, to je samo spodnačno s onim bolestim ljudima, ništa više. Nema veze. A polivat ćemo se pivo, što ćeš? Polivaj ga pivo. Pada kiša, daje sunce, jebe. Evo član motokluba Fashion Town, Požarevac, je li tako, ne grešim, tu je sa lepšom polovinom suprugom. Reci mi nešto o današnjem druženju ovdje, kako ti se čini, kakvi su domaćini. Lepo, lepo, bitno je da se družimo. Ništa drugo. Nikako da te izve. I naravno da se pomažemo u neprilikama. Rekao, hvala Bogu si se setio da ovu ženu izvedeš malo sa robije tamo. Kritike su rodile plodom, ovo je suprotno sa sobom. Znaš, kaže, nama ne predstavlja kiša, čuli smo da je loše vreme, ja sam rekao, ja idem. To meni, što kaže, ljudi kad kažu, kaže, pada kiša.
Šta ja imam problem s kišom, ja rekao, ja idem. Pošto sam bio pozvan ovde na klubu i znam da je ovo druženje, ali ja sam pošto sasvim... U stvari, ja nisam ni vidio da je kiša. Ajde, živim. Nema kiša. Pozdrav. Evo, Stiški Orlovi, kao i svaki put kad je neka humanitarna pomoć ili kad je neko ugrožen ili kad mu treba neka pomoć, izlazi u susret. Tako smo mi ovog puta izašli našem drugu Mancetu, znači ovog puta svi Orlovi, ali koliko vidim ovdje su i dosta drugih klubova koji su došli, razumiješ, iz cijele Srbije, da eto uveličamo skup, razumiješ, Mancetu, da se ovde nešto popije, razumiješ, i ovde se nešto jede, razumiješ, i da se zabavimo malo jedno. Da se zabavimo i da održimo jednu lepu i finu bajkersku atmosferu. Evo, Rečički Orlo, Rečički Drakoli, zovemo Rečički, ove Rečičke Orlove, pošto se kod nas već nedelju dana. Da, jedno. Na Mlačini Konopce. 5-5, izabere ekipu. Orlovi će rado da učestvuju u toj ekipi za nadlačenju Konopca. Evo, odmah će da izaberemo ekipu. Evo, sad ja da izaberemo. Slučajnost jedna je da naši Orlovi, to jest košarkaši, sinoć su zasluženo ušli u finale. Video sam i zabeležen, naravno, kamerom jednu podršku. Mi smo dali podršku u nedelju koja će da se odigra utakmica između Amera i nas. Nadam se da će Orlovi da pobede tu. Nisam sumnju uopšte da će da izgube protiv Francuza, jer mi smo ipak neka vele sila u košarci. Tako da dajemo bezrezernu podršku našim košarkašima za sutrašnju utakmicu protiv Amerikanaca. Orlovi! Orlovi! Bravo! Malenić Mladen, MK Crni, Laufer, Beograd. Video sam vas malo pre na Bini, kada ste pružili podršku našem domaćinu ovde. Što znači da jedini povod nije samo druženje, nego i neki drugi povod. Humanitarna pomoć od našeg kluba MK Crni Laufer, Beograd. Poklanjamo 200 eura za Manceta Rečki Drakoli. Kažite mi, kakvi su vaši utisci, evo tu smo već pri kraju dana, kako je bilo gostoprimstvo, domaćin kakav je bio i tako dalje? Super, predivan, ugostiteljstvo, znači piće, druženje. Evo, vidim, očekuje nas jedno takmičenje ovde, bajkersko. Nadam se da ćete vi uzeti učešća, tako da dođe malo. Hoćemo, uvek smo mi tu. Pazi, hvala, prijatno. U svakom pogledu, hvala. Današnje okupljenje iz ugla, to jeste iz oči jedne mlade dame. Reci nam kako je tvoje viđenje današnjeg ovog, da kažemo, humanitarnog okupljenja. Humanitarnog okupljenja, odlično. Skupili smo se svi da ispoštimo Manceta, predsednika kluba Rečki Drakulji. Skupio se za sad veći broj. Ima tu, evo, tek stižu ovoj gosti, ali za sad je dobro. Nadamo se da će tako dostati do kraja. Do kraja, nadamo se još par gosti u ono što će da bude, ali za sad je dobro. Vidim, domaćini se organizovali, sve funkcioniše besprekorno. Koliko smo mogli, zašli smo u susret ljudima, nadam se su zahvalni. Ispoštali smo sve što se tiče jela, pića. Nadam se da bude sve okej i do kraja dana večeri nadam se da bude još bolje. Vidimo se do godine u nekom boljem svetu, da ne treba nikom pomoći. Da, evo ga čekaj Dragan. Tako je, to je čekaj Dragan koji to obećava. Da, Megin Challenge. Nadamo se, mesto Megi. Da, tu smo mi da pomogu. Da, Dragan.